Ja sam pokažem kako je da izgleda jedan profesor za prijateljski nastav u medicinskoj školi, na sve mora biti propusu. Znači, imamo ovde sredstva za infekciju, borbu virusa, a tam je mi to ćemo u nekom cepljenom prostoru da osmislimo i tako dalje. I ništa, ja sam opisao sve ovde. Svetitelji smo stavili na određenom razmaku, tako da nikako ne budu na nebezbednoj udaljenosti. I pozdravljam vas. Pozdravljam vas sve. Možemo početi.